Zašto je obožavate? Zato što je presavršena. Imamo ovde njene idole i tako njeni selfie. Stay strong. Veoma interesantna knjiga. Najveća gužva na sajmu knjiga bila je oko štanda na kojem je Zorana potpisivala svoj prvenac, Life and Style. Veliki broj tinejdžerki uz pratnju po neke mame i starijeg brata guralo se i svađalo u redu da bi dobilo potpis i selfie sa blogerkom. Neki su zbog njene knjige došle čak iz Kuršumlije. Zašto si kupila baš tu knjigu? Pa, ne znam. Zato što je obožavam. A zašto je obožavate? Zato što je presavršena. A zašto je presavršena? Najbolja žena na svetu. Slična je nama. Jer je ona moj idol i ja imam blog i pokušavam da postanem ja poznata. Lepo se oblači. A i mnogo je lepa ovako. Pa pratimo je na Instagramu, volimo je, ne znam. I nije ti teško sad da čekaš ovoliki red? Nije, uopšte. Ajde, puti se da vam. Čekaj, jesi potpisala njima? Pa nemoj da plaći. Nemoj pa Nije klasična knjiga sad, znači da je to neki roman. Knjigu je Zorana prethodno najavila na svom vlogu, kada je rekla da joj je najbitnije da korice lepo izgledaju, kao i da to zapravo nije knjiga jer ima više fotografija nego teksta. Za ove tirkizno roze korice mame su svojim ćerkama morale da daju 1199 dinara, a ceo tiraž od 2000 primeraka je planuo kada se Zorana pojavila. Jel vam nije bilo skupo da date 1100 dinara? Koliko god da košta, vredi. Nije, sve bih učinila. Meni se sviđa, ja nju volim, tako da nisam imala šta da žalim. Vest da Zorana objavljuje knjigu izazvala je more negativnih komentara na društvenim mrežama. Nije mi jasno zašto neko može da je mrzi. Savršena. Pa tako kad je vređaju, ja vređam njih. Mi one se ne opterećuju zbog toga jer shvate da nije vredna toga. Pa jel inače dolaziš na sajam knjiga? Pa ne. Ti kupila još neke knjige? Planiramo, tek smo sad stigli pa... Prvo Zorana pa sve ostalo? Da. Zorana će knjigu potpisivati čak 2 dana, jer jedan nije dovoljan za sve selfije. Osim danas, kada je školski dan, njeno druženje sa obožavateljkama zakazano i za subotu, kada je tradicionalno najveća gužva na sajmu. Izdavači su obećali uznemirenim devojčicama koje danas nisu stigle da kupe primerak da će do subote doštampati novi tiraž. Za Mondo TV, Marija Atanasković.